Zorija i Selim kreću ka sceni. Zorija dolazi iz Beograda, Selim iz Niša. Prvo će pevati Zorija, koja je u timu kod Aleksandra Milića. Ovde se nalaze pored mene brat i sestra Zorini. Dobrodošli. Ej, dragi, dragi, ili Kosovski Božari, Cakana, prva pesma. Bila je to Zorija Pajić i svoje prve pesme, a sada Selim Selimović iz Niša. Ima 28 godina, u timu je kod Viki Miljković, Tepsija, Zvonko Demirović, prva pesma. Ovde su Selimovi kumovi. Dobro večer. Dobro večer, dobrodošli. Eiro mi e ma pirko duvari, Eiro mi e ma pirko duvari, Kastare tulele mo drugari, Kastare tulele okale tu. Eiro mi e ma pirko duvari, Eiro mi e ma pirko duvari, Kastare tulele mo drugari, Kastare tulele okale tu. Aman aman, aman aman. Dobro, vesela Jelena, izgleda je pogodio Jelenu sa pesmom. Izgleda. Da. Ana je umeđu vremenu dala jedan glas za Zoriju. Gledamo i slušamo dalje. Eiro mi je ma pirki tepsija. Eiro mi je ma pirki tepsija. Kastare to lele policija. Kastare to lele okale tu. Eiro mi je ma pirki tepsija. Eiro mi je ma pirki tepsija. Bravo! Kastare to lele policija. Kastare to lele kašore tu. Aman aman, aman aman, aman aman, aman aman. Hvala tebi, Selime. Čuli smo ga od svoje prvoj pesmi. Ponovo Zorija Pajić. Specijalna verzija Gori vatra, Zdravko Čolić. Druga pesma, Devojke iz Beograda. Zapali smo je mi
reći ćemo da gori vatra. Da, gori vatra, nešto se pominjali, čini mi se da nešto Marije reče falš ili ne znam šta reče. Parno gras, Šaban Bajramović, druga pesma Selima Selimovića. On, op, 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 glavic, ništa, rmenc, idemo, lagano, op, op. Kidaj! Selim je raspoložen onako. I kumovi. A i kumovi, samo se više radujete nekako u sebi. Ma radujemo se i ovako. Par gras teme ja šim, te je čori me mislim, me mislim. Komu su novo javel, kaj mirom ni vojkavel, vojkavel. Dodačalo me da se, kaj pira vata rotem, ta ni lumja, či lumja, rodom je me runga. Dobar! Tri glasa trenutno ima Zorija, dva glasa ima Selim. Biće ovde bilo više nego zrinjenih komentara. Pazite sad. Zato što očekivanja, nade, ko je favorit, ko je outsider, šta se dešava. Izvinite što smetam, moram da pričam. Ništa. To ima dobro ponašanje. Ima dobro ponašanje. Tri, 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 četiri, četiri. Šest, šest! Imamo prevremena, šest u ovom duelu. To znači da će biti preglasavanje i da su oni ujednačeno odlični. Ne dobri, nego odlični, čim su osvojili svaki od njih po šest glasova. Zoriju, znamo, prepoznajemo, dobroveče, dobro nam došla iz Beograda si, Milijeva predstavnica u ovom duelu, i Selim Selimović, Niš, Violetin takmičar. Dobrodošao i ti. Dobroveče. Evo, ovo je sve ispalo sjajno, sad dobro. Samo da vidimo da li će preglasavanje pa komentari ili kojim ćemo red. Ajmo preglasavanje. Dobro, samo da kažemo za Selima. Selim tri kola je prošao bez problema i onda prošlo kolo nije učestvovao. Zbog korone. Nije mogao, imao dečku koronu, nije mogao da dođe. I kad je neko sada otkazao, mi smo rekli, čekaj, pa daj da ga stavimo. Pošteno, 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 pošteno. I to je to. I vidi, šteta bi šestica bilo. Pa šteta za tebe. Naravno. Pa dobro je, dobar si majstore. Idemo na preglasavanje. Samo ugasite tastere sve. Tako, ugasite tastere sve. I idemo. Tri, četiri, sad. Brzo. Selim. Selim! Hvala puno. Čestitalo tebi i tvoj mentoru. Dakle, 4-2 u korist Selima Selimovića. Prema tome, evo, jedno kolo preskočio, pa već direktno u peto, ali zasluženo, tako je žiri glasao. Dobro, Zori odlazi u baraž onda u tom slučaju sa maksimalnih svakako šest glasova. I znam šta će reći. Pa znam tačno šta će reći žiri i zašto je glasao. Dobro, a može, ajde. Pa da mogu da idem u toalet. Ovako. Zorija, odlična si bila večeras. I ima jedno veliko ali. Pazi sad ovo. Ja ti dajem najdobronamerniji, najiskreniji savjet. Druga pesma,
u redu je imati onaj intro, tvoj, prepoznatljivo, wow, i to sve, okej. Okay. Ali čini mi se da te je to koštalo nastavka pesme. Kompletna okay. strofa, falš, ali ko kuća. Jesi čula? Prošila glas. Nisam čula, zato je bila... Jesi čula? Da. Znači, žao mi je. Eto, to je jedina razlika kada je intonacija bila u pitanju, zašto sam dala prednost kandidatu broj 2, koji je bio... Znači, pretačan. To mi se nije dopalo. I smatram da takva stvar, izvođaču kao što si ti, ne sme da se dešava. Ukri golube, Popoviću, hajde sad. Ne sme da se dešava. Znači, falš, kuvra, kukuća. I mislim da je to zbog onog uvoda. Ako tu je grunulo, tu su se glasnice malo zadabljene, morotap, i onda da si se vratila dole na strofu, to te je koštalo. Ja barem mislim. Eto, Selime, večeras si bio jako dobar. Hvala. Ovo je tvoj najbolji krug, ako izuzmemo onaj da, da, da ili ne. E, to je to. Odličan si bio. Hvala da. Puno. Nekako ubedljiv bio, ne znam. Odličan. I zabavan. I zabavan je bio. Sam uveren, zabavan, da, ponašao da. Se odlično, pevao pretačno. Dobar izbor je bio pesama odlično, za njega. Odlično, odlično. Boske, izvoli. Moram li. Kako čutiš sad? Evo sad da vidim, hoće se javiti. Zorija, bila si odlična. Fenomenalna. Stilsko. Stilska pevački obrada prve pesme. To samo mogu kulturni, obrazovani muzičari da izvedu na takvom nivou Boske, i da urade to što ste i napravila. Druga pjesma, mislim da je Marija tu u pravu, ali to je toliko bilo minorno i beznačajno da, beznačajno, da je to ovaj, stvarno, ali okej, okay, moramo poštovati. Zašto sam glasao u preglasavanju? Selime, ti si odličan. Nema tu dileme. Međutim, kod mene je odlučila jedna stvar. Ja se ponovo izvinjavam, ja ne znam romski tekst, ja ne znam o čemu si pjevao. Mogao si me psovati, mogao si mi sve na kamaru, ja ne znam. Ovi po koji znaju romski tekst, oni su imali pravo da glasaju. Zato sam ja glasao za kandidata broj 1. Ali svi znamo prevod ove pesme. Do Popoviću, možda se ti baviš, tim ja ne. I nemoj da oponiraš, trebao si Mariji koja je jako pogrešila i ogrešila se u odnosu na... Čekaj, čekaj. Sad ti sam Ilija u koaliciji, a ja ne znaš kako ne znaš prevod pesme? Ja ne znam. Da, to se radi o jednom starijem čovjeku brkatom koji je nosio tepsiju oću svojim turu. Unucima, razumeš? Sa Bentleyem. Pa nije, da. Ajde, sada ti ne pričam. Nemoj Popoviću da grešiš, ipak, ja poštujem romsku muziku i volim romsku muziku. Pa što nisi glasao? Zato što ne razumem tekst. Nisam se bavio tim i ja nisam mogao do kraja da budem načisto o čemu, da li pravilno izgovaraš. Da li je tepsija ili je tepsija? Evo, obećavam za sljedeći put, ako nešto izaberem na romskom, prvo ću vama da prevedem, pa ću ovdje da pravim. Ima još jedna stvar. Je li, ako bismo dikciji, je li tepsija ili je tepsija? E, aj sad, tu ćeš sami na romskom. Je li milicija, milicija ili je milicija? U Niši na romskom ta, je milicija. E, pa to je tako to bitno. E, sad, jes dobro to pjevao? Dobro, da. Tako je u originalu. Svaka čast, eto, ja moram se prvo pitati. Milicija? Evo ko je milicija? U koaliciji, jel vidite prema li to? Tome, policija? Ima ni adekvatan razlog. Po... Niti šta da kaže, pa mora da kaže za ramski tekst. Bosanac i Mili, to je nova koalicija i novi dogovor. A Dragan, čujem, ti pričaš, mi smo u koaliciji, mi smo u koaliciji i Dragan ja sa muzikom. Tako je, Mili, bravo, da jedan na glasa, Milija. Protiv bravo, Zorija, lepo pričaš, bravo. Sa muzikom nema dodini tačak. Dobro, uvek. Da čujem šta kaže Snežana. Kandidatkinja broj 1, ti si strahovita pevačica. Ali hvala. Iskreno da ti kažem, mnogo mi se više sviđalo neću. Kako vrištiš ne nego kako pevaš u ovom izvođenju. Šala na stranu, malo se šalim, ali malo sam iskrena. Druga pesma je omanula, međutim, ono što je nepobitno, neosporno, ti si kandidatkinja na koju treba ova kuća da računa. Čestitam ti svakako. Hvala. I mislim da ćeš ti proći dalje. Ma, što se tebi, Selime, tiče, to je tvoj teren, to je tvoja vena. Da li razumemo, ne razumemo, nije bitno. Čujemo, to je u stvari tako najbitnije. Bravo. Bio si odličan. Da. Hvala pa. Kaži mi, Zorija, tvoj rođeni brat je glumac, je li tako? Ili ko? Brat moga muža je glumac. Aha, brat tvoga muža. Dakle. On ti dođe... Dever. Dever. Aha, da, Pajić.
On učestvuje u ovoj seriji tri... Tri muškarca i tetka. Da. Aha, dobro, super. Dobro, da čujem šta kaže Đole. Onako kako si prvu pesmu otpevala sa tim aranžmanom, sa tom snagom, ja to nisam čuo da je bilo ko otpevao, ko peva muziku u kojoj si ti inače vrlo poznata, a to je ta muzika, jel da? Hvala. Inače ona se etno muziciranjem, odnosno pevanjem, bavi dugi, dugi niz godina i tu je, možda posle Brankice, mislim da si ti tu najjača, definitivno, na prostorima... Ko je Brankice? Vasić. Aha. Na prostorima XU. I mi rokeri nešto znamo, pratimo i tako dalje. Jeste, samo što ova devojka peva sve, mislim. Sad... Ne, ne, okej, okay, sad prelazim na drugu pesmu. Naravno da ćeš ti da odeš dalje, tu nemoj da razmišljaš. Međutim, kao neko ko živi od live nastupa, prvo, voleo bih da te ponovo čujem u drugoj pesmi, bez daljnjega. Drugo, tu privilegiju smo sebi napravili i nikad nemoj zarad efekta da dozvoliš da takav kiks napraviš. Da, potrošila si glas. Ja znam šta si ti htela i ti si neko ko sebi luksus taj može da dozvoli ovde, pa čak i da kiksne. Ali, u principu, od tebe očekujemo da sijaš sve vreme 100%. Ja se nadam da ti je to apsolutno jasno. Kandidat broj 2, veseo, nasmejan, dobro ti zvoni grlo, znam šta znači preležati koronu pa pevati, super, mislim da je ovo zasluženo. Dobro, hvala panu. Ali ja sam srećan što ću Zoriju ponovo da slušam. Isto. Majke mi. Ma super, Zorija. Dobro, Ana. Zorija, lep pristup ovoj prvoj pesmi, ta kombinacija mi se dopala, aranžmanska i... sa tvojim glasom, to je zvučalo jako, jako lepo i tako treba da se peva ta pesma u ostalom. Da toliko traju te note i da nema kašnjenja, da je sve na keca i tako dalje. Što se druge pesme tiče, ovde je izazvala polemiku. Meni nije smetalo. Ti možeš zapravo i taj falšić koji je bio, znaš šta, jedna milisekunda u celoj toj tvojoj interpretaciji nije značio ama baš ništa. I zato sam glasala za tebe, zato što si pokazala zapravo više znanja pevačkog, pa o tome pričam, zato sam u preglasavanju glasala za tebe. Više vokalnih sposobnosti u odnosu na momka broj 2, koji je bio fenomenalan, odličan u ovim pesmama koje si odabrao. Dobro. Jelena? Dobro veče. Dobro veče. Ajde, počet ću od Zorije. Zorija, mi smo napravili jednu veliku grešku prošli put kad si se ti takmičila. Jednu medveđu uslugu smo ti učinili. I mnogo smo te uljuljkali u samouverenju da si fantastična. Ti si jako dobar pevač koji je večeras bio 50% lošiji nego prošli put. Što govori i plaši da ćeš sledeći put biti još lošije. Ne mora da znači, Jelena. Šta to meni govori ovo što si ti večeras izvela? Je to da si ti čudo za 3 dana dosta. Ako nastaviš ovako da vriskaš, do te mere da izgubiš glas i da ne možeš više ništa da otpevaš. A nama je to bilo interesantno samo jednom i nikada više. Svaki lošiji pevač od tebe, kao što je večeras generalno Selim, tehnički lošiji pevač. Misliš slabiji? Slabiji, evo, nek bude tako. Zavisno za koju muziku, mislim. Tako je. Generalno, kao opšti utisak, on je tehnički, ima manji raspon, manji tehničkih mogućnosti, ali je gazio magijom koju ti večeras imala nisi. Ne može ista fora 2 puta, a daleko od toga da može 3 puta. Znači, ja sam ti dala glas, svi su ti dali glas. Sad nađi način sa svojim mentorom da 3. put ne doživiš debakl, jer ove fore si već ispucala. A Selim ima ono što ne može da se ispuca i što ne može da bude dosadno. Hoćeš ti? A to je šarm, magija, seks, šmekerski pristup,
boja i jedan nastup na sceni koji se svima dopada, razumeli ga ili ne? Reci mi, ja sam u jednom momentu pročitala ovde da ovde piše pornogasa, u stvari piše parnogras. Šta znači parnogras? Beli konj. Beli konj. Da. Ti si večeras bio kao jedan crni, rasni, trkački konj, arapski, tako oni najskuplji, koji dolaze na trku kao pobednici i ja ti čestitam. I bravo Viki za ovu kandidatu. Hvala. Hvala. Dobro, ajde Milija da čujem se. Ja ne znam. Ja moram da čestitam svim članovima žirija koji su u preglasavanju glasali za Selima. Jer mislim da to će da uđe u njihovu biografiju, Zorija, ne u tvoju. Jer Zorija je nešto što se rađa jedan put u milion godina, sa greškicom ovom milionom, to ko ne vidi, ja ne razumem. Ali, čestitam vam na odluci i svaka čast. Selime, bio si stvarno odličan. Molim i drugi put. Pored Zorije, da li si ti zaslužio, jer neću uopšte da ulazim. Zorija, samo budi Zorija i ništa više do kraja života. Hvala. Saša, da li mogu samo jednu stvar, pošto je Mili, evo ja sam sačekala, nisam te Mili prekinula. Samo jednu stvar da kažem Zori, jako bitno za tebe, apropo ovog što je Mili rekao. Zvezde Granda i generalno ovakva takmičenja, verujte mi, nisu takmičenje u najboljem pevanju. A ja? Ne. To je greška, amaterska greška. Misliš, loše izgleda, loše se ponaša ili nešto tako, a? Ne. Najbolji pevači nikada nisu napravili velike karijere. Napravili su oni koji imaju magiju. Tehnički najbolji pevači nikada nisu bili zvezde. Ko ona nema magiju, ko ima? Ti si došla da se takmičiš u showbizu. Ovo je showbiz emisija. Samo puko, savršeno pevanje te nigde dovesti neće. Poslušaj me, za tvoje dobro ti kažem. Show biznis nikada nećeš biti zvezda. Ne možeš da je savjetuješ. Ne postoji kompanija. Kako ne mogu? Ne postoji kompanija koja drži do sebe na ovoj planeti, koja ne želi da Zorija dođe i da peva za njihove zaposlene. Pa ne to postoji kompanija, to je od najvećih svjetskih do naših. Zorija je Mili iznad. Ali znaš može koliko ta iznad ima iznad? A to što ti nisi videla, molim te, nemoj da od nje praviš estradnu. Može Zorija da peva kompanija. Zorija ovde nije u takmičenju operskih pevača. Ona pa je u takmičenju muzike. Pa samo, ona nosi samo muziku da se sa sobom. Njena tehnika na najljepši mogući Zorija način. Zorija kompanijama može da peva. Svi treba da budemo ponosni. Ali Zorija nikada neće biti zvezda ako tebe bude slušala. Jer ovo je takmičenje za zvezdu. Zorija će biti zvezda i sa mnom, i bez mene, a bez tebe sigurno. Nažalost, neće. A ja i te kako mogu da je kažem zato što sam ja zvezda i sa ozbiljnim pokrićem je kao... A izvini, to sam zaboravio sam to. Znam da si zaboravio, evo sad te podsjećam, pošto ti zbog mene ovde imaš malo zvezdane prašine, inače te ne bi bilo na mapi. Jer čim pričaš sa zvezdom... Mene nemamo na mapi. Čim pričaš sa zvezdom, ti postojiš. Ja sam sve uradio dok ti si još prpala po pepelu. Po pepelu, tako. Kako, pepelu po prpala. Zorija, iz najbolje namere ti kažem. Ti si došla u showbiz emisiju. Po pepelu. Ne da pevaš kompanijama, daleko bilo i to, pevaj za velike pare. Ma nije ona estradna, bre. Šta znači estradna? Vrskalica, bre. Šta znači estradna? To je muzički monstrum. Zvezda ili ne zvezda? Muzički monstrum, bre. I treba da ti bude... Da budeš sretna što je ispred tebe ovde. I neka peva savršeno. To nije zvezda. Ne mogu da ti objasnim neke stvari. Ako nisi za 45 godina shvatila, nećeš ti sad. Ja nemam 45 godina, pod jedan. Imam 42, pune. Ovo je slučajno da si meni oduzeli. Izvinite, gledalci, 42. Ali, 42. I već 25 godina sam velika zvezda.
Pa ja Zorija, znam, dolazila si kod mene kući kao mala zvezda. Pevanje, svire, da ti si meni pesmu. Radio pesmu kad si došao kao anonimni pevač iz Hrvatske. Ja sam prodao milion, i niko te nije znao. Milion CD-a sa 89. I nema na tebu milijuna što ti pružila šansu. Ima... A sad da čuti dok velika zvezda priča. Ti trebaš da budeš priča. Ponosna što si se meni približila čuti, dva puta u životu. Čuti dok velika zvezda priča. I oba puta si dobila ekip. Koju si poklonio pesmu da bi postao poznat. A to što pričaš, ono što ne misliš, to je tvoje. Znaš, bolje priči ono što misliš. Vreme. Mislim da je sada moje vreme. Čekaj, imam ja nešto da kažem. Ovo je, ljudi, ne, ovo utiče ja na debelo crijevo, majke. Ovo je borba bila daj, dva velika... Jel može sad tišine malo? Ne može. Ovo je bila borba dva jako dobra pevača u različitim stilovima. Strašno. Ja bih samo da kažem jednu istinu. Lepo je da svako brani svog kandidata i svi stojimo i svi znamo ko je kakav od naših kandidata, koje su pevačke mogućnosti. Mili, ali moramo biti realni. Pogotovo ti, kao direktor produkcije, ne možeš da budeš pristrasan samo za kandidate koji su u tvom timu. Nema da je Zorija, izvini, da pa je ja Zorija prvi rekao ne. Mili, molim te, sad pusti me. Da je Zorija jedan dobar pevač. To dobar, je neosporno. Dobar pevač. Pa dobar, nego šta? Ma daj, nema zezar. Čekaj, Mili, da li je ona ovo je neko... stvarno vrhunska stvar, breko, imamo Mili, u svojim rukama, ja... svi zajedno. Čekaj, da li ti misliš... Kako možeš ti pusti pičaš, me da te pitam gleda. Nešto. Daj, da li ti misliš da Marija, e, aj, Jelena... E, ajde malo sa Bosancem u klanu. Đorđe, dobro, čekaj, da li ti misliš da Jelena, Marija, Đorđe, Ana, Snežana. Bosanac, Snežana i ja zajedno sa njima nemamo minimum po jednog do dvoje takvih pevača, koji je fenomenal. Zorija, nemoj, molim te misliti da ovo nešto ima... Lično, ti si i jako lepa i slatka i jako dobar pevač. Hvala. Ali nisi nešto što mi do sada ovde nismo čuli. Dajte, molim vas da budemo realni i da budemo objektivni. Znači, niti kudim, niti hvalim, ali ja znam da navedem sada minimum po dvoje iz svakog od ovih timova koji mogu da stanu sa tobom rame dakle. Uz rame. Zavisiće od nastupa trenutno kakav ti je dan, zavisiće od odabira pesama, zavisiće od toga kako je žiri raspoložen, ali nije tačno da je bilo ko od vas nešto ovde što mi još nismo čuli. To nije. Ja znam da svako voli da favorizuje svog kandidata, ja volim da, ali moramo biti realni. Ja ne ljudi, ja ne moramo biti, mili, ti izuzetno ne favorizuješ, da voliš, ti to voliš, i molim dobar. Te, budi realan. Zorija je ja dobar kandidat, realan. Ali ne nešto što nismo čuli. Ma nikad nisi čula, bre. Ja nisam čula. Nikad, u životu, da li ti svo. Znaš, sad ću ja mog pevača da hvalim. Da li, ti znaš, da li ti znaš da pevača ili pevačica, ajde pevačica, kao što je Zorija, u etnomuzici, postoji internet, mili. Svi uđemo pa slušamo ko šta peva i ko šta radi. Ona nije pevala svi etno, se mi raspitujemo i slušamo i pratimo ko šta radi. Pevala je etno. Šta je, dragi, nego etno? Ali ona inače peva etno. Ne, ona to peva je i etno, ja sam i na internetu zabavno, našla operu, dosta i, snimaka. I musical, mili, i na englesko, da i na nemačko, i, etno, i na francusko. I pa šta mili, ti je re... Ali je omanula u pop pesmi. Omanula, žestoko omanula u pop pesmi. Moramo samo da budemo realni. A Selim, ni u kom slučaju, niti je slabiji pevač, niti je lošiji pevač, samo što Selim peva vrstu muzike gde nema toga. Zorija, ti si bila jako dobra, sve pohvale, bravo za tebe. Recimo. Ali si imala pored sebe kandidata koji je takođe bio dobar i ubedljiv. I odmah si ti naišla malo na teren gde si se poljuljala kako u drugoj je? Pesmi. To kako? Te, on te je poljuljao u drugoj pesmi. Jer nisi naišla kao u prethodnom krugu na nekog koji je bio totalno slab. Nego si naišla barabar rame uz rame. Samo što je druga vrsta muzike. Da li neko razume ili ne razume, romski je njegov maternji jezik i svi ovde imaju pravo da pevaju na svom maternjem jeziku. Bio on srpski, romski, rumunski, vlaški francuski. I da ne, francuski nije naš maternji jezik i moramo da kažemo da ste oboje večeras bili fantastični. Samo jedno pitanje, hvala kolegama, da te pitam, ali je Selim Viki. Bio ubedljiviji. Hvala puno. Viki, molim. A za ovu obradu etno da. Pesme, dobro. Gde se to uči? Kako misliš da se to uči? Se uči? Što ti ne pevaš? Ja pevam i te kako. Pevam i ovu nisam pesmu. Nisam te čuo. Pa čućeš me doću obradu, kod tebe. Obradu ovo etno, gde se uči da, to? Da, da, da. Gde se uči? Na vidimo, kojoj godini? Sana, za etno kad? Pevanje. Za etno pevanje. Prvo čovjek treba da se rodi. Daj bre, Viki, to se proučava na muzičkoj akademiji. Završi muzičku akademiju. Ajde, nemoj, a ne peva ovako. Preskočila si taj čas. Ne, ja nisam taj semestar gde se uči etnomuzikologija. Ja ću tebi i tekako da otpevam etno ovu, ej, dragi, dragi. Ne hoćeš, ajde, otpevaj. Prvo, toliko
studenta završi. Ajde, čujem. Akademiju sa jedno pevanje. Nemojte kritikovati konja. Konja sa kojim niste šetali. Nemoj znaš Viki, li ti koliko studenata izađe sa akademije? Ajde, ako si već molim. Nešto hteo da kažeš i završi tu etnomuzikologiju, a ne ja peva ovako. Ja ću tebi da kažem gde se proučava etnostinsko peva. Ne, Bosanac, ajde pravo etno ovde, Bosanac. Šta je? Viki, šta je ti? Viki, ti ne znaš ništa. I nemoj da pišeš galavu za nešto što na muzičkoj akademiji, osim ukoliko nisi u sektoru... I veličine protiv... Dobro, šou, biznis, ne, ja sam i te kako ne mogla popasiti. Nije sve primitivizam, ima malo i kulture. Ima malo kulture. Pa ćemo da pričamo samo moment, rekli ste sve. Evo ja samo da ima kažem. Ima malo i kulture. Čekaj, da ja kažem samo moje mišljenje. Što se tiče Zori, Zor je van serijski pevač, tu nema govora. Jeste, to stoji, ali ima još van serijski pevač. Čekaj, pustio me mene da završim. Ja jedino smatram Zorija da u prošlom krugu sklop one dve pesme ti je bio bolji nego sklop ove dve. Iako si prvo, stvarno, što kaže Bosanac, to je stvarno domaći zadatak. A drugu? Rekao ali sam drugu, ja. Da, druga pesma nije bila trefljena za te, veruj mi, nekako, ona druga pesma koju si otpevala u prošlom krugu, ona je vidi, ona je domaći zadatak za sve živo i mrtvo. Evo, veruj mi. Znači, samo kažem da je sklop pesama, pevala si Ustinu Ređepovu, je li tako, ovaj, prošli put i onu drugu... I drugu pesmu tango. Si... Tango, je li tako? To je tako dobro bilo trefljeno. Tako dobro, fantazija. Prema tome, u sledećem krugu, čekaj, izvijem se. Ne, ne, nije mi, meni druga pesma nije legla, veruj mi. A sad 50 otpevala si je, otpevala si je super. Ali u sledećem krugu, ja znam da će to biti nešto bombastično. Nešto atraktivno, naravno, naći. Naravno, naravno. Nađi nešto atraktivno. A što se tiče ovoga majstora, on dve pesme prilagodio sebi i zabavio nekako je dobro bilo. I to je tačno. Eto, to je to. I to je tačno. Ali svi moramo da skinemo kapu pred Zorijom. Nema, i ja ti skidam kapu, hvala Alvera. Zorija je imala težak program i bravo ništa još jednom od mene. Bravo. Svaka čast. Hvala. Ajmo. Jedno je sigurno da smo jako ponosni što ste u ovom show programu i što zaista iščekujemo svaki naredni krug da vidimo na koji način ćete se predstaviti i nama, i žiriju, i publici. Zorija, slušamo te ponovo u baražu, navijamo za tebe, Selime, svaka čast i sačekaj još svojih 5 minuta za naredni krug. Mnogo sreće. Idemo dalje, naredni kandidati, naredni pesme i naredno glasanje.